Eto je netko tamo. Ubij ga, ne može. Pa ne možemo tako grimna glupost. Ne možemo. Šta je ovo, direktore? Svi sa konkursa dobili posao, jedino ja nisam. Samo malo, molim vas, ne možete tako upadat pred damom. Direktore, ovdje se dobro vidi ko dami upada, a ko ne upada. Čekaj, kako se ti zoveš? Mujo. O. Evo. Po fakturi, šta je bio zadatak? Za 8 sati ukopati 10 bandera. Jeste. Ti si za 12 sati ukopao samo 4 bandere. Jeste, direktore, ali njihove bandere viri i zemlja moja nijedna ne viri. Što otkaz sad da ti dam? Haj, mrš otkaz. Haj, mi gineš ovdje bez... Haj, mrš za otkaz. I ti, Mujo, mrš.